Nedavno je, gospodine Vasiću, u našem gradu formiran Savet za bezbednost grada. Sam naziv sadrži cilj i zadatak ovog tela, ali evo da kažemo više detalje o tome kako je ono sadržano, ko čini ovo telo i kakav je na kraju krajeva plan rada, aktivnosti itd. Savet za bezbednost grada bi trebalo da bude krovno telo koje prati sve činioce koje mogu da utiču na bezbednost svakog građana na teritoriji grada Pirota. To je vid partnerstva između Ministarstva unutrašnjih poslova i lokalne zajednice, gde želimo da uključimo i širu društvenu zajednicu, dakle da uočimo probleme, da izvršimo preventivu, da izvršimo edukaciju ljudi, mladih ljudi, i da tek na kraju, ako je to zaista neophodno, na snagu stupi represija. Evo ja ću reći da smo mi dva sastanka održali tog saveta. Formirali smo radne timove i grupe. Formirali su radni timovi za vršnjačko nasilje i nasilje u porodici. To je prva radna grupa. Druga radna grupa je za narkomaniju i bolesti zavisnosti. Zatim za suzbijanje imovinskih delikata, za suzbijanje ekološkog kriminaliteta, radna grupa za migrantsku krizu, radna grupa za sprečavanje diskriminacije i radna grupa za narušavanje javnog reda i mira na javnim mestima. Pored policijske uprave i članova grada Pirota, učestvuju u radu saveta i predstavnici Višeg i Osnovnog suda, Višeg i Osnovnog tužilaštva, Suda za prekršaje, Doma zdravlja, Zavoda za javno zdravlje, Centra za socijalni rad i uzeli smo predstavnika Tigar Tiresa kao najveće organizacije poslodavca sa najvećim brojem zaposlenih. Ideja je da svaka od ovih radnih grupa izvrši analizu stanja u svojoj oblasti, da pored toga napravi anketu da li među decom, da li među mladima, zaposlenima, građanima, zavisi od svake radne grupe pojedinačno, i da svaka radna grupa predloži Savetu za bezbednost koje su to mere i akcije koje doprinose da u njihovoj oblasti bude manje rizika po bezbednost za građane Pirota. Ideja je da na kraju napravimo integralnu strategiju za bezbednost grada, da odredimo neke akcije konkretne i ponovit ću se sve sa ciljem da Pirot bude dobar, bezbedan grad i kvalitetan za život. Naravno, koliko mogu da vidim sad iz ovoga, da su obuhvaćene sve relevantne institucije koje mogu tome da doprinesu. Tako je. Da li na neki način, recimo, kod donošenja nekih odluka se možemo kositi sa republičkim zakonima? Ne, ne bi trebali da se kosimo sa republičkim zakonima. Svaka od ovih institucija radi svoj posao. Ovaj savet poboljšava komunikaciju između tih institucija, radi na preventivi, dakle ne bavi se posledicama nego preventivom, vrši analizu stanja i vrši edukaciju građanstva. Naravno, ako su posledice prisutne, svaka od ovih institucija ima neke svoje konkretne akcije, a mi pre svega želimo da izvršimo kvalitetnu analizu situacije, da razgovaramo sa ljudima i da vidimo gde je naše mesto, gde mi možemo da pomognemo, a da se ne kosimo sa radom svake institucije pojedinačno. Pirot važi za relativno miran grad. Šta je vas navelo da se ova ideja ovako pretvori u delo, da se realizuje? Pirot važi za relativno miran i bezbedan grad, ali ne smemo da žmurimo nad činjenicom da ima mnogo izazova. Dakle, na putu narkotika smo, na putu migrantske krize smo, sve češće vršnjačko nasilje prisutno svuda u Srbiji, pa ne smemo da ne zanemarujemo ni eventualno probleme takve prirode u Pirotu. Imovinski delikti su uvek mogući. Dakle, više ideja prevencije i promocije bezbednosti nego što želimo da otklanjamo posledice, a ocena svih nas jeste da je Pirot u ovakvom stanju bezbednosti na zadovoljavajućem nivou.